Radovi na izgradnji kliničko-bolničkog centra u Novom Pazaru su intenzivirani i odvijaju se predviđenom dinamikom. Ovaj projekat realizuje se pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja, koje je za građevinske radove iz budžeta izdvojilo oko 46 miliona evra, a opredeljena su i sredstva za opremu nakon završenih radova. Prilikom obilaska početka radova na izgradnji kliničko-bolničkog centra u Novom Pazaru pre nešto više od mesec dana, predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će najviše za dve godine ova zdravstvena ustanova početi sa radom. Direktor opšte bolnice Novi Pazar, dr. Meho Mahmutović, zadovoljan je dinamikom kojom se radovi izvode i sa menadžmentom bolnice na najbolji mogući način organizovao je proces rada u trenutnim uslovima kako bi pacijenti dobili potrebne zdravstvene usluge. Paralelno s ovim radovima ide i izgradnja psihijatrijskog odeljenja kao i početna rekonstrukcija doma zdravlja. Ono što je bitno da mi probamo tokom ovih radova da izmestimo pojedina odeljenja kako bi mogli radove da ubrzamo i olakšamo izvođenje radove. Recimo, ispred nas je interno odeljenje koje će kompletno praktično da se rekonstruiše, da se dozidaju dva nova sprata i novo interno odeljenje, odnosno sadašnje ovo interno odeljenje, prelazi u zgradu grudnog, starog internog odeljenja. Gore su završni radovi za ono što će njima biti još neophodno da bi mogli naredni godinu, dve da budu dok se sve ne završi gore smešteni na tom odeljenju. Gore će preći sva praktično struktura koja sada radi ovde na odeljenju, od dijalize do neurologije i kompletne interne medicine. Radovi se gore izvode još nekih 7-8 dana, tako da otprilike već od sledeće nedelje očekujemo da pređu gore. Od ozgo su lekari sa grudnog već smešteni sa kompletnim osobljem na infektivnom, sastavljenom onom infektivno-ortopedskom odeljenju. U jednom manjem delu je infektivno odeljenje sa posebnim ulazom, a sa druge strane kompletno odeljenje sa nekih 40 kreveta je grudno odeljenje. Dakle, oni već funkcionišu i oni rade, tako da je ova gore zgrada praktično ispražnjena što se osoblja tiče i gore se izvode završni radovi da bi novo, odnosno ovo veliko interno odeljenje sa neurologijom i dijalizom mogli gore da pređu. Psihijatrija je izmeštena u medicinu rada, ambulantno dole rade, ostale ambulantne preglede će obavljati u sklopu doma zdravlja. Malo jeste komplikovano, teško, mi pokušavamo i mislim da uspevamo u tome da ne ometamo rad i lečenje pacijenata, a da građevinski radovi ubrzano teku jer nama je želja da se što pre ovi radovi završe. Novi Pazar će dobiti moderan kliničko-bolnički centar sa novih 32.000 kvadratnih metara, od čega je pola potpuno novo, a ostalo rekonstruisano, dodao je Mahmutović. On je istakao da je u pitanju investicija vredna ukupno čak 70 miliona evra, kao i da će samo u opremu biti uloženo oko 15 miliona evra. Projektom potpune rekonstrukcije Novopazarske opšte bolnice predviđena je izgradnja nove vodovodne i kanalizacione mreže kao i druga prateća infrastruktura.